konkretno se radi ulica Hajduk Veljko o kojoj smo jako puno pričali. Uradili smo javnu rasvetu potpuno novo i sada se rade trotoarske površine. Jedna saobraćajnica koja je veoma frekventna, odvijanje pešačkog saobraćaja potpuno nebezbedno i ovim radovima sam siguran da ćemo bezbednost učesnika u saobraćaju podići na mnogo više nivo.